I posljednja djeca Nortona što ćemo raditi Omegle sprnju. Koga imao časkanju, nema nikoga. Bradula je glupi, mutirao sam ga, okej, okay, evo. Gde si, brat? Jebe. Jel, piješ nešto od ovoga? Ne piješ, ba ti si rom, brat. O, ciga glupi. Ćao. A, ti si muško. Nemoj se smijati, Spartanac, jebeš mi klip, stani se kod te mutira. Nemoj. Ko ti jebe. Haj, čao, da li jedeš, pojus, jedeš kečap ili drinkoš balanski jogurt? Pijem, brati, kečap. A to je, ti sjećam da je 5 ujutru. Brati, ja radim klip, ovo sponzorisan video. Ko jede kečap, ako u slučaju da jedeš kečap koji je ovaj, znači blag ili ljuti ti pogađaš, ti dobijaš paket kečapa na svoju adresu. Dobra, ajde vidim da možeš ti da pođeš paket kečapa, ja ti kupim kutiju. Pa druže, imaš paket kečapa, pa ti ga jedi sad ili ga jedi, razdijeli ili prodaješ šta radiš, hoć, ja delim kečap trenutno ovdje, hoćeš, nećeš. Dobra. Nećeš, dobro. Čekaj, hoću da radim neki kviz, kao da ti pita brate to. Joj Radule, ne žubrat. Blisko je čepo. Zdravo, da li piješ kečap ili piješ kečap? Joj, pobrz. Kako si on, kurac? Ovo je žensko, italijanka. Joj, ćao, joj, kako pušiš tu cigara. Si sama pravila, brat. O, Uzbekistan, slika je ovo! Uzbekistan! Ne znaju uzbekistanski Turkmenistanac! Ne znaju uzbekistan! Uzbekistanski, uzbekistanac! Sliko? Jezno. A gle čevu, kod Radoleta samo crnci kurati izlaze. Da. Ćao, brate! Ulozi se jako, alfa plam i ostalo. Pazi ako, želim da učestvuš u nagradnoj igri. What? Austrija, do you know who is Čira? Čira Rambo. Šta bre? Da li znaš ko je Čira Rambo? Odakle si? Ko šta je? Odakle si? Smederevo. Smederevo! Radule! Ovaj, hoćete učestvovati u nagradnoj igri? Dobro, srpski domaći kečap i ovo, to imamo ovdje da kupimo. Pa ne da pogađaš koji je kečap. Slušaj, ako, jel jedete nešto od ova dva proizvoda? Šta je ovo drugo? Pa... Jedete, ovo je balans jogurt, ovo je jogurt, ovo je jogurt, brate, ostati bijelo kad piješ, kao posle nečeg drugog. A ima na ostan taj zavodnički pogled, vidi kako ga ova ciganka desno merka. Slušaj ako, pričaj mi nešto drugari, nebitno, slušaj ako. Pa mislim lepo. Ovakav je kviz, ja vas pitam jedno pitanje, vi ako odgovorite tačno, dobijate paket od ova dva proizvoda, birate koji, na kućnu adresu. Ili u nekom tempo prodajnom objektu ili ideja možete da ga preuzmete. Jel može? Okay. Može. Okay. Slušajte ovako. Jezero se punilo kvanjima. Svaki dan... Ja ne znam ovo je po srpski, ja sam u Beču rođena, tako da neke reči ja ti ništa nisam razumela. Ti si iz Beč. Dobro, ti si rođen u Beč. Dobro, znači, lokvanji u jednom jezeru. Znaš, ti joj prevodi ako možeš, ne znam. Lokvanji u jednom jezeru. Svaki dan... Šta je lokvanji? Znaš šta je lokvanji? Dobro, ajde se priče do kraja, pa ćemo tamo onda da vidimo, da razumemo. Ajde. Slušaj, ovako. Aj, drugi vic, drugi ovaj pitanje, možeš vic. Pazi koliko je glup. Uglavnom, slušaj ovako. Trkaju se... Drkaju se. Drkaju. Ja razumela drkaju. Kako ste razumeli drkaju se, leba vam? One su razumeli drkaju se. Da. Ja ovo bi ti popušile, Snortane. Što si su, a? Reći. Da im tvoj. Trkaju se. Ne, dobro. Ne. Trkaju. Odlično klip. Trkaju, kapiraš. I sada, veverica, ptica i majmun. Na palminu drvu. Jebe mi ti seme, ne prekidaj me. On ti sluša, ti ne ti mater cigansku.
E, tu sam ti ga zamrmorio. Uuu, što je gola. Već ja se preznoju. Ajde dalje. Šta se gledate? Trkaju se veverica, majmun i ptica. Dobro. Na palminom drvu, ko će pre da stigne do banane? Šta misliš, ko će pre da stigne do banane? Majmun, valjda banane. Majmun, majmun, a šta ti kažeš? Ja kažem ptica, ptica je već u vazduhu uvek. Dobro, znači ptica je već u vazduhu uvek, dobro. A kako na palminu, a čekaj, na palminu na drvu rastu banane, a? A na palminu, ja ne. Sam ja sam rekla kako ptica je gore, a ja ne sam rekla doma, do banane. Znam uđe ptica je, neki neki rod neki. Ja sam je mjesto I znate možda ko je muđa? Radule, Radule. Vid kod Nortona Vesnu Vuksanović za siromaš. I znate ko je muđa? Evo, ajde da ukapiramo to, ajde. Šta da ukapirate? Ona je prvi što si teo biti, prvi. Što se tiče prvog vica, to je propalo i za to možete samo popušiti kurac. Da ne dobijete, ne možete. Slušaj ovako, znaš ti ko je muđa? Ko znaš ti ko je muđa? Muđa. Da, muđa, da, znam ga. Znaš te, jeste rod neki? Znaš te. Da. Rod ste! Stvarno? Sa njegovom curom. Sa njegovom curom ste rod. Sa jednom dađe. I ona ciganka. E, nije. Čuješ? E. Znači, kako radio sati? U? U Warface-u. Warface. Da. To je Warface. Ja pitam. Ne znate šta je Warface? Nosiš piercing, znači pušiš kurac, mrš u pičku materinu! Kjeva će mi iz kuće izbaciti. Kjeva ne nosi bruz, kurva. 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 Ovaj razlog je da te jedno gledaš pa i ta se treska. Uš, što vučeš, uh. O. Kolika usta, druže, joj, kolika gepa! Svi da žvalja oko usta, svi da žvalja oko usta. Joj, haj! Haj! Ovo je muško, jebote, pičkate mi! Skip. Ovo je muško, jebote, stop! Neće drkati više nikada. O! E, čao. A brate, evo, super. Polimarko ketchup, sad pogodi, jel blagi, jel ljuti. Zajebam. Ništa te neče. Džala light. Gde ste vi jebote? Ovi u džunglu jebom, light. Tarzana, vidi Tarzana iza ovog. Ni Tarzan više nije ono što nekad bio, bre. Tarzan probao. United States. United States. Uuu, vidi ova prva. Najte. Preskrivi ga! Preskrivi ga! I kolike ruši, a gdje si dan probate? Ajde, on mi bude. Vidi ovu capinu, druže, vidi ovu. Koji si ti vratio, šta si radi? Jao, bre, mazim. Gledaj ovo, bok te mazo. Šta je ovo, satelit? Neki čiča, brate, 40 godina, brate, cel proč. Imaš jednog brata u WC-u, šta radio? Vidite ga, Elvato, tedi. Jesi to cigare koji si sam pravio? Dobro. Sam pravio? A to je ga. Nisi, a to je Winston, šta je to, ne znam. Churchill. Sve se vidi. Sve sam vidio, brate, šta imaš ima... Aha, LD, LD. LDP, a? LSD, šta? Crni speed. Crni speed, a? Dakle si? Smederevske palanke. Smederevske palanke. Kako je to daleko od Smederevske? Idi u kurac, svi Radulari ovi. A? Ne bi to rušio. Jebo, ti pa smate. Da li bi prala naš Versace mače? Da li bi prala naš Versace mače? Naš Versace. Da li bi prala naš Versace mače?